Želim da kažem, ako se sećate, možda Ana to nisi videla, da sam ja Mariji Kulić postavila pitanje na igri istine. Izvinjavam se, i Marija Kulić je rekla isto. I Marija Kulić, ja sam je postavila pitanje na igri istine. Marija, kako se naziva osoba koja je u vezi sa čovekom koji je u bračnoj, odnosno van bračnoj zajednici? Da li je odgovor ljubavnica ili devojka? Izvini, a kad su tijeli nekome dobro... Znači, ako su već... Ja sam se s ovom ženom čuo napolju. Da. Ja sam znao kad uđem ovdje i znam šta se ne smije nositi, šta se smije. Onda skineš druže bubicu, dođeš nekome, iskoristiš situaciju kad ide iz srca. Samo sekundu! Daj mi tako dobro što jedno muđo. Onda staneš u čoša. Stani, budalo, bubeletinu na kanju. Dobro, ne pričam o tebi, stani! Daj stani da nešto kažem. E onda staneš u kut, pozoveš nekoga. Ej, daj da... Alo! Onda riskiraš svoj honorar, razumiješ? Da izgubiš lijepo honorar, da kažeš nekome neke stvari direktno u lice. Naravno. A ne sad kao ti naravno, sta, ono naravno, bole te jaja, se. Ali razmišljaš šta će naravno, ovi napolju reći. Slažem se. Razumiješ da li će ovi napolju reći, u vidi velikog slažem heroja, se, kako se. Je to izneo lijepo, slažem kako se. Je to rekao da je to loše i da je to završeno. Ne onda majstore, dođeš sa strane nekom više ćeš naravno, mu i svijest. Naravno, razumiješ, vjeruj mi da ćeš doprijet prije do njega nego ovdje. Skineš lijepo bubicu, riskiraš honor. Morar, kažeš, vidi tebra, znaš kako je to, tako, tako i tako, da. Nemoj zarad toga, toga i toga, vam te, tam te, ovo ono, e onda mu hoćeš dobro, da. A ne za crnim stolom ovdje kao ti Marija nekoga, Kulić, samo kontru. Marija Kulić, Zorica Marković, to su eto neke osobe koje su kad ustale, mogu koje su ustale, osudile, koje su jasno imale svoj stav, koje su bile protiv, koji su, Zorica, Marija, ali, Zoko, zar nismo pričali, evo ti i ja, Marija, non stop o toj temi upušivani, nismo, čekaj bre čoveče, dobro! Tebi je bitno ko je šta pričao ovdje? Ne. Što onda pratite? O tome ti žena malo pre rekla, mi ovdje niste prijatelji, meni je bitno ona iz veze. Šta se pravdate vi, šta ste pričali? Da li se sjećaš? Dobro, evo ja pričam. Evo ja pričam za njom. Evo dale, da. Pa je vi svi skačete, imam i ja pravo da mi skačemo dobro. Šta hoćete? Žena nije glupa, boli je skura, šta je ti kaže? Glupačo, jedna glupa. Kad je bili pričao, svi ste čutali. Svi skačete kad ja ustalim nešto. Uopšte nismo čutali. Ne, ne, ja sam na igri istine pitala Mariju Kulić kako se zove. I onda ste mi svi rekli kako sam perfektno postavila Mariji Kulić pitanje da bi isti... Zato što sjećaš se ti toga, da bi odmah... Ma odjebi bre ti. Da li se sjećaš? Pa ljubavnica čovjek nije bio u braku. Hvala lepo, hvala. Lepi bićan, najviše volim reality. A zbog čega ste vi ovdje? Zbog čega? Zbog realitija. Učite malo, ali budite moralni. Ne može lepi bićan, te niko se jebe. Pa nisam ja, koper ću deli. Ovo ne pričajte u tuđe imena. Pričajte u svoje, u tuđe nemojte. Ja uvijek kažem lepi bićan. I to je to. Lepi bićan. Kažem za tebe i za sve. Ja uvijek kažem za sebe. To što se jebete, jebete se za sebe, nije da lepog miću da ne govorio. Pustite se nekje polje. Vidio dečko okej prema meni, drag mi, dobar sam sa njim, rekao mu neke stvari sa strane, ovdje zarad njega prešutio, jo nemam potrebu da niko napolju kao meni aplaudira što sam dobar čovjek. Ne, nek ja budem dobar čovjek u svom životu, u svojim situacijama, a ne u tvojim ili njegovim. Šta da kažem? Pa ja sam, pričali, ne znam šta da kažem. Svi smo pričali u tvoje ime. Ona je rekla šta je imala Zena, jer ona je rekla sve i za Zezana i za nas. Sve je rekla. Sam sve. Jasno i glasno. Ja sam vrlo koncizna i direktna. Ja. Da nego sad ustaju ljudi pravdu i sve jedan poen. Kao da tu nju zanima. U ostalom ona sve vidi, sve zna ko nju podržava i ko nije. I ko je stajao uz nju. Zoko ustani. Da, sve, sve, sve je sad suviša i moja reč. Jeste, Zoko, naravno, sve. Mislim, ja ne delim kad pričam. Ja bi sad da se molio Bebiću da Bebića kaže zaista šta misli, odnosi s Marijom, uveži zole, šta je sinoć bilo i mi ne rekli jednom čuti, ne pričam šta je. I tam, da li je prirodno da Maja bude prijatelj sa Bebićom,
u ti neki stvarno što druže sa Miljanom, koja je zola djevojka, bebica je zola, smrtni neprijatelji. To su stvari koje su jako bitne i nisu morane, amorane i škripe svugdje. Ja bebica volim više od njih. Samo to je, to su, izvoli. Pa tebe evo da pitam, evo, dugo smo ovdje, jer ja moram da pričam ovdje za sastankom i da se pravdam tebi i ostalimo što sam pričala sa njom. Ne. Nemam potrebu. Ne. Ljudi su čuli i vidjeli. Jer ja imam potrebu, da, jer sam ja ovdje transparentno govorila sve i stajala ne iza ove sezone, nego iz svih sezona. Smatram da sam, to što se meni zvezdan, znam, to ti pričam, to što se meni neko poverio i što je bio pritisak na meni, donelo mi je dobro u stvari da se ogradim od svega. Ali ne da se ogradim od prijateljstva ničije. Matora, nije se ko odgovor, akteri, dovijest odgovori. Mi možda što god oćemo, nikog nije majka rodila, nikoga. Ničo! To je priče. Narod, bit za nešto i onda se opravi. Ničo! Sve vidi, narod vidi sve, ovo se ne radi u žemunicama, ovo se radi na televiziji. Narode, zato sam ovdje 10 godina. Ničo, dobro jebi ga, ajde, sad se dernjati sve. I zato sam ja. Pošten čovek. Tako da, Filipe, ti si povukao paralelu kad je bilo najteže. Ja sam prošle godine kad ste bili tu. Ja hoću da ti kažem da nije... Samo sekund, Mićo. Kada je radi se o tom prijateljskom odnosu, za mene se ne biraju... A mogu da kažem nešto? Ja ne biram stranu. Da li bio sutra sa Anom, da li bio sa ja ovom, meni je meni i drugar, sa Anđelom, ona mi se nije poveravala ni sa druženju sa Zvezdanom, jednom je zamolila da Zvezdanu prenesem poruku da se je razjeđila, primijetila, to sam uradila kao što si ti bez bubice. Niti sam tražila to se tako da učestvuje, a ne za crni stol. Smatram samo da kažem ja. Evo, pa i ja se ne pravdam. Ova žena ima pravo da mi kaže šta hoće zbog zadatka koji sam ja Anđeli predložila, koji je na kraju kulminirao sa poljupcem. I toga sam svesna i kraj priča. Matora, gledaj koji sada zgodi ovaj moralno su predlagali izolaciju da pomogu Zvezdanu, da ide sa Alex. Eto niko koga su brinuli ovoj ženi. Ovdje. Predlagali su Alex za izolaciju. Ja sam što ti htio da kažem. Idemo kraju. Ali Mićo, ali Mićo. Ali Mićo, pantimo ali Mićo, studio. Ali pusti Anu da rešava to. A ne, uvijek malo premariju pusti. Mene da prozivate neće moći. Neće moći. On je rekao idemo kraju. Neće moći. Zato što je Ana malo prerekla to. Ona je tražila za nagradu. To je Anin problem ako Ana nije vidjela ovo što Mića vidi. Znam. Koga misliš, za Mariju? Mariju Kulić. Izvini, u pitanju je Ana. Nego on uće da se pravi odnosno. A još znaš da je to zbog realitija. Vole i baš kurac. A morala Marija govorila. On voli šta vole. Znam. Znam ja. Šta ti kaj to sa strane? Ovo ja. Dobro. I dopreo sam do tebe. A ovdje sam samo ti, razumiješ? Neće moći. Kao negdje da dobije na pauzu, vidiš šta ovaj pametan. Moći neće. Guranje priče sad i... Evo sad nemam problem ovo da kažem što je Mića verovatno hteo da kaže. Donekle i Filip, ali Filip više brani sebe ovde. Ja ću sad da kažem ja ono što... sebe, voli mene, ne, kura. Ja sebe ne branim Ivane za svoja djela, kamoli njihova. Ne braniš, nego ograđu. Mića hoće ovde kaže što je negdje logično, pričamo o dešavanjima u realitiju, izvini, molim te. Mića konkretno i misli na Mariju Kulić, da. Mića konkretno misli na Zoricu Marković, koja je sada najbolja, ali to je Anin problem, jer je Ana malo pre rekla da je se Zorica našla. Ja nemam ništa protiv, ali Zorica je tako je... I za Miću tu, Mića... Koja je stavila Maju i to kad radi za sve to nekako i transparentno i boli ga kurac. Ima tu puno gorih ovih što... Dobro, ja verujem. Ali Marija, ova Marija Matora, nije prišla ni da ju se pravda ni za šta. Samo moment, ja sam ustao javno ovako rekao mi. A i ne vidim nešto baš Miću puno sa mnom sam neko ludu. A mnoge vidim. Ja suđem prevodno, podržavam. Ja to kažem javno. Ja ništa ne šaputam. Javno sve govorim. Da. Tu je problem, Ana može da ustane da kaže. Ti mi smetaš, ti mi nisi radi. Da budu u braku, da se voli. To su zlikovci, to su loši ljudi.
To, kogod pokuša to da radi, da tjera nekoga da bude na silu braka ako se ne voli. Što priča cijelo vrijeme. Ja sam ti ovdje rekao da ponovim, Zvezdane, osuđu se raš, Anđela, to što su radila, zgazila se sva morala načela kao što ovdje zagovarala, loši si poteku od žene koja je uradila lošu stvar i gura sebi lošu stvar u usta. I to je kraj. S kim će biti bolje, molite se, podržavam svakoga ko se moli. Vas je problem, nema problema. Ako se lažu, lažu sebe na mene. Zvezdan odgovara Ani, ona samo i sebe. Pa ja bih odgovarala Zvezdana i Anđelu, bravo. A ona bi bila prijatelj zato što nisu dobri i nisu srećni. Pre Ane, ali ljudi, su imali tenziju i lošu vezu. Evo vam samo sliku, Ana priča ovdje za stolom. Ode žena u kušionu. Šta da ih kaže da im je dobro, ali pre Ane vam je loše. Bravo, ova žena da ode sad u ekonomsko i da sjedne na ona govna ko hoće. E, to se slažem, da. Vajst još njih bi navali. Jure je za kući, žena ne može da spava. Šta vam je ljudi? Zbog toga sam pitanje počeo, Filipe. Bolesno, čovječe, žena kad je ušla u pušionu nisi mogao baci čačkalicu. Pasivni pušač i rak pluća neca dobio u pušioni, čovječe. Gdje šta? Kažem da ne pušiš, a da si u pušioni proveo zadnjih dana. Ali nije samo zbog Ane, ja sam u početku u pušioni. Ana ono država higijenu! Ne samo ti svi, žena sad da ode. Da, ne gore da kod Steve Jobsa da sjedne, još bi se vidio dvoje s njim. Nećeš sama biti kod Steve-a. Jesi ti osjetilo bilo kom trenutku da te ja gušim, da ja se družim s tobom? Ne. Tako da to ne možeš da pričaš. Nikom dobro, ja sam dao jedan primjer, čovječe. Dao sam jedan primjer banalan. Odeš površu sliku o meni. Ne. Svi koji znaju, evo ja ću sad da kažem, pošto Filip Laprda sat vremena, ali je u pravu za većinu šta stvari. Šta Laprdam, ja Laprda sam priča, rekao sve priča kako sat vremena jeste. I jesi u pravu. Evo ovako, Mićo, ti si prvi koji je rekao za Anđelu da nije ljubavnica, nego je devojka Zvezdana Slavnica. Da, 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 rekao sad termin, oni nisu u braku. U tom trenutku je bila ljubavnica, da rekao da nije i dalje je ljubavnica. On nego djevojka, to je termin, rekao sam fino, barantan terminima. Rekao sam fino, ne gurajte, ne znaš šta govorim. Mićo, ali oni su se vatjali i štipali i pre nego što su ozvaničili vezu, tako da ljubavnica je. Zašto smo onda Karu nazivali ljubavnicu? Što smo onda Maju nazivali ljubavnicu? Ja pa i oni su bili u braku! Da, u braku, da! Pričam o terminima, ali to nema veze, da! Miča priča o terminima! O terminima! Ponavljam! Sada neko ima vezu paralelu, to je Slavica ljubavica! Kada nema nije! Zato što su ne, ne, ljubavica, ljubavica, bez papira, sa papirom! Ljubavica, ljubavica, Mićo, džabe ti rečiš! Naučite stvari, sve. Mićo, neki dan smo rekli da što je došlo, ona nije u pravu. Ja koji sam rekao? Pa neki dan smo rekli ja to nisam rekao, opet grešite. Ja sam rekao, opet grešite. Kada Zvezdan kaže da nema emociju, šta je problem? Pita šta je problem? Pa mislim da je juče pokazao suprotno. Šta je to rekao? Šta je rekao Zvezdan? Šta je rekao Zvezdan? Šta je rekao Zvezdan? Da je osjetio emociju prema Gutarici. Je li rekao da nema emociju prema njoj? Nije rekao ništa. Rekao da je poštuje, da je zahvalan na svom životu, neće bit će nego prijatelj cijeli život. To što govoriš. Nije on rekao jednu ružnu riječ za Anu, nikada. Nikada, nije veličao. Nije rekao ništa ružno. Ništa. Pa nije to, sa strane ne znam, ali ovdje za crnim stolom je uvijek Anu predstavljao kao nešto idealno što si pokazuje. Ponavljam, nemojte, ja sam...